Pa naravno da se osjećamo loše, pogotovo posle igre kako smo prikazali u tom derbiju, što mislim da nije naša prava slika i onako kako mi želimo da izgledamo generalno tokom sezone u bilo kojoj utakmici, a kamoli ne u derbiju. Imali smo vremena da analiziramo malo tu utakmicu, da vidimo koje stvari mogu da se urade bolje i šta mora da se uradi bolje, tako da mislim da će to totalno biti drugačije već od sutra i nema šta, to je ostalo iza nas. Novi dan, nova utakmica, veoma bitna, jer kao što ste napomenuli, ni mi nismo u najboljem momentu, vezali smo tri poraza, što moramo da prekinemo i ne želimo da se taj niz produži, pogotovo pred našim navijačima, gde stvarno verujem u veliku podršku i na sutrašnjem meču, bez obzira na ove slabije rezultate, jer znamo koliko nam njihova podrška znači, tako da bit ćemo spremni za sutra i to je ono najvažnije sada. Kažeš, analizirali ste i ono što ste odigrali, ono što vas očekuje i morate da ispravite greške. Koje su to greške? Pa, ima dosta stvari koje mora da se isprave, ali verujem da je to samo takav moment u utakmici bio. Pre svega, naša energija nije bila na nivou tokom većih dela utakmice. Znamo da u tom delu igre svako od nas individualno treba da stepen više bar i verujem da će se taj deo promeniti i ostale taktičke stvari, to jest mnoge stvari nisu baš za kamere i za javnost i način na koji smo mi uradili tu pripremu i analizu, ali verujem da će svako krenuti od sebe i da će već od sutra svako biti na onom nivou na kom želimo da bude svako i na kom treba da bude. Pričali smo na početku sezone i trener Obradović je pominjao tu koncentraciju i tu činjenicu da utakmica traje 40 minuta. Kako doći do toga na kraju? Da, to nam je generalno bio problem, ja mislim, u svim utakmicama koje smo izgubili, takođe i u ovom derbiju protiv Zvezde, gde smo imali dva momenta kada smo u prvom poluvremenu, kada smo vodili sa 6 razlike, imali napad za 8 i posle toga su oni napravili seriju 16-2 ili tako nešto i mislim možda u tom delu čak preokrenuli utakmicu i opet posle toga smo mi uspeli da uhvatimo neki priključak i u momentu kad smo mogli ponovo da prelomimo i da prevedemo našu korist nismo uspeli i onda smo na kraju totalno pali, što ne smemo da dozvolimo, jer svaki poen je bitan, pogotovo i u Jadranskoj i u Euroligi, treba da igramo do kraja bez obzira što u nekim trenucima to nije lako kada neke stvari ne idu onako kako želiš, ali moramo da poradimo na toj koncentraciji u samom finišu. Pokazali smo ove sezone da u utakmicama koje smo dobili čak ovde u areni, da možemo to da uradimo i da imamo kvalitet za to i verujem da ćemo ponovo vratiti tu koncentraciju i igrati najbolje što možemo. Ja volim da napomenem da je stvarno sezona duga, tek je novembar. Svi znamo šta derbi znači našim navijačima i svima nama generalno, tako da znam da je to posebna utakmica u svakom smislu, ali tek smo krenuli sezonu, sezona je duga, naš prvi poraz u Jadranskoj ligi, ima još dosta toga se igra i nekako računi se svode na kraju, što bi ja rekao. Da, novi derbi nas očekuje 8. decembra, ali o tom potom. I za kraj pomenuli smo na početku razgovora Valenciju i seriju poraza u kojoj se ekipa nalazi. Takođe, kao što i vi imate zdravstvene probleme, takođe imaju i oni zdravstvene probleme. Da li bi analizirao protivnika i opšte koje su snage, a koje mane? Pa da, nisu oni u najboljem momentu, isto kao i mi. Ja mislim da su čak vezali 5 poraza u 5 utakmica i ne dolaze baš u najboljem momentu, ali mislim da je to ekipa koja je jako opasna bez obzira na sve probleme koje imaju. Moram da napomenem da je sjajno vođena od strane Aleksa Mumbura, mog bivšeg saigrača, gde stvarno se vidi da igraju lepu košarku i opasni su u svakom smislu, jer pokazali su ove sezone da mogu da izgube od nekih slabijih možda ekipa, ali su pobeđivali na primjer Olimpijakos na strani, što je stvarno velika pobjeda, Efes takođe, tako da ne smemo da razmišljamo da će biti laka utakmica ni u kakvom slučaju. Moramo se spremimo što bolje. Oni dosta zavise od Chris Jonesa, koji dosta ima loptu kod sebe u rukama, i naravno Dubljevića, koji je godinama tamo, koji je legenda kluba. I ako su njih dvojica na nivou, oni su jako opasan tim. Naravno i ostali igrači su visokog kvaliteta. Sad u kom sastavu će izaći, to ne znamo, ali ne smemo ni u jednom trenutku da se opuštamo. Moramo da odigramo maksimalno ozbiljno i da ostvarimo pobedu.